Još jedna promocija u Mladinskoj knjizi, a ovoga puta imamo priliku da razgovaramo sa, kako ja to volim da kažem, Britankom našeg porekla. Sa nama je gospođa Svetlana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Stvarno sam te volela, naslov koji sam po sebi privlači pažnju. Odmah nakon Pazi gde ideš, stao si mi na srce. Samim tim to nas asocira na ljubav. Da li grešim? Ne, uopšte ne grešite. Ja pišem o ljubavi jer zaista mislim da ljubavi nikada nije dosta. Ko su junaci vaših romana? Onako malo da zagolicamo samo naše gledalce, a da im opet ne otkrijemo sve kako bi eto mogli da uživaju u knjizi. Prva knjiga koja se zove Pazi gde ideš, stao si mi na srce, i o ženama 50-ih godina koje u našem društvu svi smatraju da su babe. Kod mene takvo shvatanje nije. Prava ljubav može da se desi i u 50-im godinama, ona je o tome. Druga isto dodiruje vrlo kontroverzne teme, jer to je ljubav jedne devojke prema ciganinu, a mi znamo kakvi su neka naša shvatanja o tome. Onda ljubav žene prema ženi ima dosta obrta, iznenađenja i svega, da ne pokvarim o čemu se radi, ali sve su to neke velike ljubavi. U ovoj drugoj knjizi Stvarno sam te volela, to je odnos, isto govori o odnosu majke i ćerke, jer nekad majke iz najveće ljubavi unište sreću svoje ćerke, pa onda koja je to ljubav, isto to pitanje. Evo, približava se nova godina, tu se negde sumiraju rezultati iz prethodne godine, ali je to vreme porodičnog okupljanja i eto prosto ljubavi, kao što je i vaši romani govore. Kako vi provodite novu godinu, kad onaj period koji niste u našoj zemlji, koliko dugo ste u Londonu? Ja sam u Londonu već 23 godine. Dakle, zaista dugo, postali ste prava Britanka. Odavno. Ali kažem, i novinari me često pitaju šta je to što me privlači da se vraćam u zemlju. Ja kažem, u porodilištu na Dedinju su zaboravili da mi preseku pupčanu vrpcu. To je još uvek, i Sava i Dunav još uvek teku u mojim venama. Ono što Englezi nemaju, a mi imamo, to je ta slavenska naša prava duša, ona osjećajna. O, ta neposrednost, čak i neko nedostaje mi tamo da mi kaže, jao, što dobro izgledaš, ili jao, nešto si se ugojila, šta je. A kako vi proslavljate novu godinu? Kako to izgleda u vašem domu? Pa, ja i moj muž obično odemo u restoran sa prijateljima, to je najlepši provod. Dok smo bili mlađi, onda smo išli normalno na Trafalgar Square, kao većina Engleza, ali ovo sada, ono mirnije, malo u restoranu. Jeste li preneli nešto od srpskih običaja, makar neki delić, i usadili tamo negdje u dalekom, za nas dalekom Londonu? Bilo u kom segmentu života, ne samo kada je reč o praznicima? Jesam, u smislu da kuvam neka naša jela, jer znam šta bi se mom mužu svidelo. U tom smislu donosim mu knjige o srpskoj kulturi na engleskom, tako da zna ne samo njemu nego i mojim prijateljima. Većina Engleza obožava naše rakije, pa to je kad god odem čitav spisak šta da se donese. Englezi vole našu zemlju. Voleli su pre Jugoslaviju, pre nego što sve počelo. Oni su plakali kad su bila prava bombardovanja. To ljudi kažu, Englezi su neosećeni. Nije istina, oni ne iskazuju toliko emocije kao i mi. To je jedan divan spoj. To su bila prijateljstva vekovna. Ja znam da je različito u mnogim stvarima, ali nekad je lepo biti različit. Šta novo pripremate? Ali imate već nešto? Ja već pišem treću knjigu u punom toku, a kažem, srećna sam što se ova knjiga divno prodaje. Iako znam da je jako velika kriza, ne samo u Srbiji, nego u celoj Evropi, srećna sam što se prevodi na španski i na engleski jezik, tako da sledeće godine idem na špansko i englesko tržište, što me izuzetno raduje.